Luka, ja moram da primetim da opet nekako vidim da, i to je jako lepo, i jako si raznežio, verujem, sve gledateljke, negde uvek i odbraniš, ne želiš da sudiš, razumeš taj zatvoren prostor, razumeš da su tamo okolnosti drugačije, kažeš da je prema tebi bila okej, da ste proveli lepo 3 godine. Opet, s druge strane, ona tebe nije ničim uvredila nakon vašeg raskida, niti, evo, ja nisam primetila da te nešto uzela u nekom negativnom kontekstu. Da li se stvorila zla krv ili nije? Ne. Nije? Ne, ja njoj, mislim, ne bi mogu nikad da pljujem po njoj, jer je nama, ono, 3 godine veze nije mala stvar. Šteta što nisu svi kao ti. Ja moram isto da te pohvalim, kada smo se čuli, kada sam pitala da li bi došao, rekao si, ali ja nemam ništa loše da kažem o njoj. Mi to nismo ni očekivali da kažeš, ali lepo o tebe, što kaže Ivana, što si se ogradio, rekao da nemaš ništa loše da pričaš o njoj. Pa zašto je stvarno tako? Mnogi ljudi bi iskoristili taj moment da naprave od sebe žrtvu. Da li ti je ikad palo na pamet da uđeš u zadrugu, kažem, iskoristiš situaciju, eto, da li ti onako nekad prošlo to kroz glavu, eto, što bi se desilo kad bi ušao? Pa iskreno, ljudi, neki prijatelji iz mog okruženja su me ubeđivali da treba da uđem u zadrugu, ali ne vidim ja sebe tamo. Zašto? Pa uđi u zadrugu. Malo da se razvijem, pa iskreno, ne znam, nisam ja za takve stvari. Ja sam povučen tip muškarca. Ne vidim se jednostavno u nekoj velikoj grupi ljudi u malom prostoru. A šta misliš da bi to promenilo u vašem odnosu trenutno? U našem ništa, sigurno. Sigurno? Sigurno. Misliš da sada kada bi ušao, ne bi tamo malo pomrsio konce? Pa iskreno ne, zato što se ne bi ni trudio da pomrsim konce. Pa ja baš mislim kad se ne bi trudio da bi pomrsio. Pa ne znam, mislim sa moje strane... Misliš da ne bi bilo ljubomornih scena? Pa i ne bi voleo da uđem unutra da je napravim problem. Jako lepo od tebe. Sad stvarno me pozitivno iznenađuješ. Verujem da će Ana sa mnom da se složi. Mi devojke smo nekad možda i navikle na te momke koje imaju normalno da eto, pričaju loše, a ti nakon svega što ti se desilo imaš lepe reči, umerene, vidim i da biraš reči i verujem da bi ti svašta možda i rekao ovako, ali iz nekog poštovanja neće, što je jako lepo. Zato me zanima još jedna stvar, kako su tvoji roditelji reagovali na celu situaciju, da li su i oni možda zamerili s obzirom da ti, eto, pa dobro, svakako da neke stvari jesu. Ali, mislim, nemaju oni šta da zameraju. Ako ja ne zameram nešto strašno, nemaju oni šta da zameraju. Ti u stvari nisi dozvolio da se... Pa, mislim, nema me niko da se meša u moje mišljenje i neko rasuđivanje stvari. Tvoji roditelji vjerojatno poštuju tebe, tvoje odluke i to što si ti odabrao da ćutiš i ne žele da vređaju, pričaju loše o tvojoj bivšoj devojci. Tačno, to bi bilo ružno. Idemo da pogledamo još jedan predlog koji ste vi izglasali prethodne nedelje.